Molim vas, evo sad ću da vam pokažem tu devojku koju sam teo da smuvam, znači u GTA, pa ne, ako neko zna njen broj telefona ili kako da dođem do njenog broja, mislim, da dođem do nekakvog kontakta sa njom, neka mi napiše slobodno u komentaru ovog videa. Samo sekunda, malo možda premotam. Sad ćete vidjeti, gledajte sada. Da, ali... Sad ćete vidjeti, sad ću da vam pokažem tu devojku, evo, samo sekund. Što nemam više ruku, morat ću vidite malo da sačekate da... Evo, sad idem znači ka tom tamo parku, eno ga, vidite tamo onaj park, tamo za voženje skejtove. Ona ondje sada čeka. Ja želim pokažem, pa ako je neko prepozna, mislim ako neko zna kako da uđem u kontakt sa njom, neka mi napiše u komentaru. Evo sad ćete vidjeti, eno je ona ondje, vidite li, baš ona, evo da vam zoomiram. Evo da vam zoomiram kako izgleda, evo. Evo da vam zoomiram sada kako ona izgleda, evo. Ako neko zna o kome se radi, neka mi napiše slobodno u komentaru, mislim kako se zove i sve ostalo. Mislim kako da uđem u kontakt sa njom. Evo da, sad ću da je se približim pa ćete da vidite malo izbliza. Evo. Sad ću da vam stopiram ovdje. Čekajte. Preskočio sam, evo ga. Tako. Evo. Kao što možete vidjeti kako izgleda, lijepa je. Ali ne znam kako da uđem u kontakt sa njom, evo. Ako neko zna, znači, ako je neko nekad ulazio u kontakt sa njom, znači, od igrača GTA, znači, molim vas neka mi javi, znači, njen broj, mislim u komentare, nekako bih volao nekako da uđem u kontakt sa njom. I samo sam jedan put video, poslije negdje otišla pobjegla, poslije više nisam video. Evo da je malo drugačije vidi, evo, da je malo vidite još malo negdje, malo bolje. Sad moram samo da ulazio, tako da molim vas ako neko zna način u kome se radi, to jest ko je devojka, neka mi napiše slobodno u komentaru i čekajte, sad ćete da vidite mnogo bolje, samo sekund, čekajte. Samo da... Onda premotam, pošto sam ovo ja snimao malo duže, eto. Znači, ko zna, znači, ko je devojka, znači, ko zna, znači, ime ove devojke, znači, u GTA 5, znači, neka mi javi u komentarima. I ništa, to je bilo to, vidimo se nekima najbolji klipova, veliki pozdrav i sve najbolje.